mydomo.com možemo da kreiramo MyDomo nalog. Klikom na Sign Up otvorit će se prozor u kome treba prvo da unesemo naše ime. Zatim mail. I lozinku. I kliknemo na Sign Up. Čekamo da stigne mail na naš mail nalog. Kada je mail stigao, kliknemo. Otvorimo ga i da bi potvrdili da smo to mi, kliknemo na ovaj verifikacioni link. Zatim izaberemo Start Now. Obeležimo polje Teacher, Submit i otvara se kontrolna tabla našeg MyDomo naloga. Na kontrolnoj tabli MyDoma možemo da kreiramo novu mapu, da uvezemo neku mapu koju smo napravili u nekom drugom alatu i možemo da pogledamo naše mape koje smo već kreirali. U prvom trenutku ponuđena je samo jedna u kojoj se nalazi i uputstvo za kreiranje mapa.